68-godišnja Nišlijka godinama je žrtva porodičnih odnosa. Umjesto da uživa u penzionerskim danima, primorana je da proda zajedničku kuću. Imam problem sa bivšom snajom. Napad neki sa decom je svašta bilo i sa mnom jedne noći. To je bolno, to je strašno, ne znam šta reći. Da sobstvenu kuću koju sam preplakala i s mukama napravila. A sada je prodajem, bolje otići negde mirno. Gotovo svakodnevni novinski naslovi o starima žrtvama porodičnog nasilja nikog ne ostavljaju ravnodušnim. Baš sam čitala juče kako majku i oca, kako prepisalo pa isteraju u dom, oteraju silom u dom da ide. Nema pravo kuće, a sve, ceo život radi i stiče i posle nema danas. To nije lepo. Sad ne znamo mi šta se sve kod koga dešava. Kad se nešto loše dešava, ne smemo da se mešamo. A treba da se mešaš. A čim se umešaš, pozoveš, kažeš što si ti zvao. Ja sam saznao što si ti zvao, što tebe briga. Borba protiv nasilja nad starima bila je tema i tribine koje su organizovali Udruženje penzionera grada Niša i Sigurna kuća. Podaci kažu da su do sada oko 10% korisnica usluga Sigurne kuće bile stare žene, kao žrtve porodičnog nasilja. Stručnjaci kažu da je najčešće psihičko pa ekonomsko nasilje. Svoji najrođeniji dovode situaciju da ih primoravaju da im prepišu neko imanje koje imaju, da ih primoravaju, da ih ovlaste da podižu njihovu penziju i to su neki izuzetno teški oblici nasilja. Takođe je jako prisutno i zanemarivanje. Da bi se pomoglo starima, pored edukacije potrebna je i institucionalna saradnja, dodaje Ščekić. Kao što sam rekla, mi smo zaista imali takve slučajeve da su starije osobe prijavile nasilje i normalno prijavom centru za socijalni rad ili policijskoj stanici taj problem se u stvari rešava. Prema istraživanju Crvenog krsta iz 2021. godine pod nazivom Na ničoj zemlji o rodno zasnovanom nasilju nad ženama starijim od 65 godina, u Srbiji 16% žena doživelo je neki oblik nasilja posle 65. godine.